А дієце знати, ви ж тобі знати, сигурно ж дає то страх, за не? Ей, знати ли дієце, ви завжди мене з боку страху, ось страшно і шумно. Да, з боку, наравно. Мислі, гарантію для нового земля, з боку, коли не постої ні одно дієте, кої се не тоші рука, за не? А у іма неко нека й начина, коли я се не тоші рука, нека дочі оди на сцену под мене, да заедно й чекам по сцені. А я ли, о чому ли сам, да об'ємо?
Crvenka puk i njemu slatku baku. Puk! Puk, nego šta? Otkad je on ovdje? Puk, ruke, ovaj, šta pukiš? Cijenjena Crvenka Pinabako, imajte povjerenje u moje iskustvo, takvi su najopasniji, vjerujte mi. Dobro, lovče, mi cijenimo tvoje samopožrtvovanje, ali lovaku malo. Pusti ga, jednička, komu je kriv što je ostari i postao bezopasan. A nemojte biti tako strogi si ga, lovče, on je stari okori ribu. Eto, možda se čak i djeca ne boje. Ja se boji. Zar ne djeca, ja sam strašna bu. Vašim riječima, ali ne znam otkud dolazite i kakve namjere imate. Naravno da ću vam se predstaviti. Ja sam spontanko jedan od 7 snježinih patuljaka iz Istomere bajke. Pa kako ćeš se vratiti u svoju baju? Ne znam. Da ne ode u neku drugu bajku, već se nađe moju da mi kurje oči. Najbolje su kurje oči na kurjaku, zar ne kurjače? Pa stvarno, Sputanko, kako ćeš se vratiti u svoju priču? Ne znam, pojma nemam, nisam pametan. A da ti djeca pomogu? Kako? E ovako, mi ćemo svi skupaj dozvati Snježanu, svi pa će se pojaviti i normalno vratiti tu svoju bajku. Može? Može. A od kud ti je ovdje? Ne znam. Ne znaš? A da pitamo djecu. Recite mi, dječice, od kud ovaj moj petuljak ovdje? Izgubio! Zaluto! Zato što je smokar pa si izgubio. A vi, djeco, da li se vi nekad izgubite pa ne znate da se vratite kući? Neka